Poznat, zato, ali ja nemam pojma ko je Stefan... Ne, on je iz Budve. S tih uzbumena se svašta sam... Ne, on je, što mi ličin, ali ne, da, ali ne, ovo je iz Novog Sada i nije uopšte taj lik. Ali možda rekao bi neko poznat iz ovoga, ali ja nemam pojma nikako se... Kako se preziva? Šebes. Ja mislim da ona pitala nekog za... Za Mirković, kad je... Ne, ko je Stefan, onaj Pešić, o njemu ste pričali? Ne, o... Ne, o Šebe. Bori, Bori nam... Ali bilo je više ljudi koja se rekao mi neko poznat, ali jedino koga znam, ono... Da, mislila sam da znam, to je iz njegovog spota, ali to nije on. A su spominjali ovde Šebe sa Sirem. Ali nemam pojma, je li to možda taj Stefan koji ima sa mnom ljubavnu vezu? Zato pitam, vjerojatno su, ovaj... Nijem pojma, prvi put čujem za to prezime, čak i ne znam koga spominja. Možete rekao da mi je neko poznat, ali mogu pustiti ponovno od Rima. Da, neki Stefan se javi. Ja nemam pojma, stvarno, ko je taj lik, ali eto, pozdrav za njega. I pozdrav za naše druge Stefane. Dobro.